Zašto mi je trebalo mesec dana odmora? Pa smo napravili prvo prednji deo, upalili, isprobali auto. On je isplaćen sa kanala i on ima svoj YouTube i ovo je moj YouTube kanal. Jer kad nakupite 3 strajka, brišu vam YouTube kanal. Između branika i štopke može da uđe ceo prst. U prošle godini imam jednu veliku svoju grešku i stvar onako koju baš smatram svojim ličnim neuspehom, a to je na kraju dana... Ćao ljudi, dobrodošli na Petrokec YouTube kanal, dobrodošli u 2025. godinu, iako je već februar, i hoću da vam poželim novu godinu s malim zakašnjenjem, da imate puno sreće, zdravlja, osmeha na licu i da su oko vas ljudi koje volite i da radite stvari koje vas čine sreće. Ja prošlu godinu smatram da sam odradio jako dobro, dosta me umorila, iskreno da vam kažem, ali zadržao sam svoj glavni fazon, a to je da na ovom kanalu nema dosadnih automobila. Bili su to automobili kao što je Audi R6, Audi RS3, BMW M340, M4, M5, BMW M2, šta je još bilo interesantno, bilo je Ferrarija, Mercedes AMG-ova, Black Series-a, Corvette-a. Mislim da je prošla godina bila jedna jako dobra godina, ali, iako je bila jako dobra, smatram da sam u prošle godini imao jednu veliku grešku i jednu stvar koju smatram svojim najvećim ličnim neuspehom. Sad, o tome ćemo malo kasnije, a pre toga hoću ovu godinu da započnemo kako treba. I jeste ovo treći klip u ovoj godini, ja mislim da je ovo treći, ali hoću da ovaj klip smatramo početkom godine i da krenemo malim koracima. To je iza mene BMW E36 moj, 318 IS koji želim u ovom klipu da odvedem kod Pirketa, da uradi kompletan, znači novi izduv, jer već je rađen izduv, ali mislim da ako neko u ovom autu može da najbolji zvuk da to Pirke i mislim da je to onako najviše što mogu ja da učinim da ovaj auto napravim što bližim 3.2.5 modelu. Ajmo. A sad paljenje je 3.6. Ovako nam je bila prošla godina, svetla kao ove lampice koje ne sije. Loše. I desilo se to, ali izbacivo je 0, tako da neću paliti na... Nije booster, ovo je punjač. Punjač. Ako se ovde zapali nešto zbog E36. Tako da danas pravimo još nekoliko izmjena na BMW-u koje se neće vidjeti na Car Verticalu. Ali ono što se vidi na Car Verticalu su ovakve stvari, kao što je ovaj Audi R8. Nadam se da ga lepo vidite. Dakle, Audi koji je imao oštećenje. Idemo da vidimo ta oštećenja i piše da je u Švajcarskoj imao oštećenje od 4 pa oko 50.000 evra. I evo da vidite kako izgledaju njegove fotografije. Dakle, nema ništa od izduva nije ostalo. Unutra otvoreni airbagovi. Prednji kraj je udaren levi deo ovog frejma, leva vrata. Desni deo. U suštini, apsolutno. Uglavnom ima 107.000 na satu. Idemo da vidimo da li mu je kilometraža tačna. Jeste, 107.000 ima još 2021. Tako da ukoliko želite da proverite vaš polovnjak na carvertical.com, da mu proverite istoriju, da li je bio lupan, kraden, vraćanja kilometraža i sve ostalo, iskoristite promokod PH i stvarit ćete 30% popusta. Dakle, PH, promokod 30% popusta, proverite vaš polovnjak. I sada idemo do Pirketa, kao što rekao da rešimo izduv na ovom autu, ali na putu do njega želim da se malo više... Želim da se malo više posvetim vama, da se malo više posvetim sebi i da malo ponovo budemo iskreni i da pričamo u kameru stvari koje u poslednjih godinu dana i nisam toliko pričao. Hoću da vam se prvo izvinim i zahvalim što me nije bilo, pa evo, skoro mesec dana. Oni koji duže prate znaju da ja u januaru volim da odmorim i da ja odmorim i od vas, i vi od mene, i vi od samog kanala. Prosto smatram da je to prirodno, da treba u nekom trenutku malo onako da se raziđemo da bismo ponovo bili puni energije kad se ponovo nađemo na isto mesto. Hvala vam na tome, trudim se da vam se odužim. Prosto bio sam na odmoru, hteo sam da odmorim. Međutim, zašto mi je trebalo mesec dana odmora? Pored ovog YouTube posla, imam matični posao i verujem da velika većina vas zna za to. I mogu da kažem da otkako smo se, moj bivši kolega Zoran i ja razišli predno koliko, 3,5 godine i otkako sam ja preuzeo sve obaveze na sebe u Petrokecu, mogu da kažem da je stvarno naporno, full time, ceo dan raditi jedan i drugi posao istovremeno i uporedo. Ponovno će pitati šta je bilo sa Zoranom, što njega nema, gde su stari klipovi i tako dalje. Mogu da dam i tu mali update što se tiče Zorana, on ima svoj kanal, videli ste verovatno,
Ko nije video, vidit će posle ovog klipa. Nema šta, dogovorili smo se, on je pre par godina otišao sa kanala, evo, prošle godine smo uspeli da što se kaže, da se dogovorimo da i to realizujemo onako na papiru do kraja. Tako da, on je isplaćen sa kanala i on ima svoj YouTube i ovo je moj YouTube kanal i to je to, svako nastavlja svoju priču. Stari klipovi su, ja sam mu, znači, napravili smo dogovor da stare klipove gde je on, mu dam da on koristi ponovo na drugom kanalu, što je okej, jer podsjetit će ljude, napravit će preglede i što da ne. Međutim, mnoge klipove zajedničke sam sklonio s ovog kanala iz prostog razloga zato što sam dobio na Petrokecu, znači na ovom kanalu pre jedno 3 meseca, strajk. Znači, za one koje ne znaju, strajk je onako najveća kazna koju može YouTube da vam izda, jer kad nakupite 3 strajka, brišu vam YouTube kanal. Nisam hteo da rizikujem da se i meni ugasi kanal. Posle tog prvog strajka video sam u čemu je problem. Bila je problem pesma, jer smo u to vreme, predno 2-3 godine, koristili dosta domaće muzike. I zbog pesme Crno i Zlatno, neke obrade zapravo te pesme smo dobili strajk. Da. I zbog tog strajka nisam hteo da rizikujem da dobijem još 2 i da mi ugase kanal, nego sam sve stare te klipove sakrio, stavio na private i zato nemamo više mi pišite u komentare gde su stare klipovi. Tu su, samo su sklonjeni da YouTube ne bi napravio još veći problem, nego ću onda polako da ih proveravam i da ih polako vraćam na kanal. Ne mogu više da guram tempo koji sam gurao nekad. Nemam vremena ni za sebe, ni za društvo, ni za devojku, ni za teretanu. Mnogi su primetili da sam se ugojio, jesam, ugojio sam se. Hoću da imam više vremena za sebe. Ukratko mogu da kažem da sam prošlu godinu stvarno pregoreo. A pre nego što uradimo izduv i pre nego što odemo kod Pirketa, mislim da je sada vreme za jedno malo podsjećanje kakva je bila prošla godina i za jedan mali i brzi recap. Šta mislite? Ajmo! Posljednji automobil koji je izašao iz sada već bivšeg muzeja automobila i ovdje je drug Tito. Ovo je za mene Golf GTI koji troši samo 4 litre. 3, 2, 1, Dragi, spreman? Može. Audi RS6 od 0 do 100, baš brzo, brže nego što sam planirao i očekivao. Ovaj auto nema hejtere. Redni šestak, 3000 kubika. Danas idem da kupim auto koji ću na kraju serijala pokloniti vam. E sad, šta je bitno kod ovog auta? To je motor. Što se pola tiče, moram odmah da kažem da su nove felne legle predobro. Urađene su folije na krovu i na retrovizorima. Dakle, skoro 7000 € mi izašao. Ćao, samo da čestitam, svaka čast, osvojio si Volkswagen Polo na giveawayu. Zvanično ti dam ključ, znači izvoli. Kao što vidite, BMW svetlo sa Swarovski kristalima, 2258 € doplata. Kada upalite 4 migaca, praktično CAC auto. Da, možete igrati FIFA-u na ekranu 32 inča u novom BMW-u. Iskreno, sad se ne znam, stvarno nije sad ono laža drama za YouTube i to, stvarno mi je zen. Ljudi su tvrdili da ima 700 konja, nije, imao je nešto ispod 600. Kad ti voziš 320-30, pa 3-4-5 puta nedeljno minimum. I onda sam imao u jednom momentu preko 25 Golf dvojke. Danas idem da kupim novi auto. Malo da samo pokažem ovde ove auspuhe. Sad se već vidi boja. Sad ću da ga ja celog onda. Šta mislite, je to okej? Vreme je da ga vidim jako. I krećemo. Dakle, u pitanju je BMW M2 G87. Ovaj auto košta ili vredi nov, kao što jeste, 101.000 €. Konačno mogu da vidim kako moj auto ide na punom gasu i kako se čuje. Čekaj, ti ne planiraš da ga čipuješ da dižeš konja, ne? Ove nedelje ne. Ne volim G seriju uopšte. Od 100 do 200 mislim da je nekih 7,8 sekundi, tako, 7,9, 8. A ona je bila 500 € 2017. godine, ovdje u Crnoj Gori. Pa potrošnje sa svim ovim preradama i mapom trenutno je oko 20 litara. Auto u principu u novembar je izbačio nekih 570 konja i 700 Nm. Ekskluzivni, to je moja nova lična mašina. I ovo je moj omiljeni BMW. Tačka. Neće se složiti oni što ne znaju da voze. Jer za stazu je keramika popuna propast. Zadovoljno sam, iskreno. Brate, baš je dobro, iskreno. Ne znam što nisu ovako napravili fabrički, evo. Niko nije imao karavana. Ispod ove plastike imamo V8 motor, a ovo je naš prevoz za danas. Ovo je
kao što vidite, Golf 2. Meni je nuđeno za taj auto 500. 500.000. Možemo malo i dođe još cirka 70.000 tuninga. Ja mislim da Amerikanci ne prihvataju da jedan Evropljanin tunira njihovu zlatnu kravu. Oni do dan danas ne znaju zašto se njima auto grije, to ne možeš vjerovati. Jedan kit 800 konja, tu je išlo 4.3, 998 konja, 100-200, 3.8. Svi znate kad sam uzeo E36 da ona stvar koja me najviše nervirala kod njega je bio, osim limarije, dobro, bio je zvuk. Tako da sam danas u Pirteku kod Pirketa da probamo da izvučemo najviše što možemo iz njega, je li tako? Ćao. Ćao. Dobro? Uglavnom auto je gotovo već, je li tako? Da, to je završeno. Tako daj da odmah prikažemo kako izgleda finalni proizvod. Promenili smo skoro čitav izvodni sistem. Ovo je inače IS. On ima tu karakterističnu izvodnu granu 4.2.1, to je iz one ere automobila kada su fabrički automobili, što bi se reklo, buđeni. Koncept sportske grane. Tu ne treba ništa se dira. Grana 4.2.1 je ostala na autu, ona je ispravna. Neke sitnice koje se dešavaju tokom godina, koje znaju da malo se pokvare, to je vraćeno u ispravno stanje, kao što su neke pukotine na varovima. To je prosto normalno kod BMW-a posle 15 godina da pukne neki var. Verovatno zbog toga se dešavalo da nam je štipa za oči kad vozim Tako nekad malo. da, tu je da izvorni gasovi su ulazili u motorni prostor i onda je ventilacija uvlačila u auto. Dobro, to je sanirano, znači rešeno. Onda sve odavde, nešto je bilo propalo, a nešto je bilo malo i urađeno onako kako nam se nije dopalo, pa smo odato, dakle, mislimo da je u odličnom stanju, nadalje sve napravili po našem. Evo ga, na primjer, ovaj nosačić koji svi zaboravljaju da naprave ili da vrate kad ga skinu. Specijalni rezonator, prednji lonac, specijalno koncipiran za ovaj motor, zato što ovaj motor ima karakteristiku sličnu kao i druge mu kolege iz tog vremena, na primjer Opel GSI i tako neki. Ima taj izuzetno rezak zvuk u višim obrtajima kada pređe nekih 3.5-4 hiljade. Malo podsjeća na Juga, malo, znaš. Da. Nasjerano Juga, nekad, ponekad. Pa da, to prosto, to je to vreme, ta era. Jugo hibrid. Da se to više ne bi dešavalo, mi smo ovde konstruisali ovaj specijalni rezonator koji u jednoj velikoj meri ubija te zvukove, a ostavlja nam onaj zvuk koji želimo da čujemo. Dobro, to je okej. To je ono zapravo što je meni bila ideja. On se i prečuo relativno okej, u nižim obrtajima, ali onim višim se drao baš. Pa imao je jedan težak zvuk u nižim obrtajima, kad si stigao s autom ispred dionice, ja sam ga čuo, to je bilo prilično onako naporan zvuk u nekim malim obrtajima. Da. To smo ispeglali. Onda ovde je ovaj zadnji lonac koji finalno... Ovo je sve profilno, tako sve? To je sve inoksne ređičeli, 304-ka. Dobro, i koji fit to je ljude zanima? Znaš da se ljudi lože na to koji fit? Pa sad, eto ovako, ućemo u neke sad detalje kada ispričamo o tome. S polja mi vidimo cev 60 mm. Dobro. To je prečnik koji je iznad fabričke mere za ovaj auto. A pošto je atmosferski motor i nemamo nikakve koristi od podizanja prečnika cevi, sada je ovde i tehnička stvar, 55 mm cev ne postoji u prodaji, ne uvozi se. Znači to prosto može samo se poručiti iz fabrike, to su male količine da bi se poručivalo. Znači mi smo, da bi napravili back pressure, da bi se auto dobro ponašao i u niskim i visokim obrtajima, mi smo u same lonce ugradili 53 mm. Znači mi s polja. I vidimo ovu instalaciju 60, to inače radila je fabrika. On je imao 55-icu, ali je u jednom malom rezonatoru fabričkom imao čak jedno suženje na 40 mm. Jasno, da bi taj potprisak kao dobio. Kada stisneš gas na 2000 obrtaja, da on ne bi bio mrtav, nego da bi se odazvao. Jasno. Ovo je rađeno postepeno, inače, pošto smo htjeli dobijemo određen rezultat, a nije tako čest auto danas, pa smo napravili prvo prednji deo, upalili, isprobali auto, pa onda na osnovu toga... Ja ga nisam čuo, znači ja sam bukvalno kad sam ga ostavio, rekao sam vidi, radi kako misliš da treba i to je to. Sad ja jedno čekam da ga posle upalim, da ga čujem. Dobro, sve je pedantno, nema šta, to sam i očekivao od tebe, iskreno, nema šta. Pozadnji je lonac. Mislim da neće biti ni pretih, ni preglasan. Ovi nastavci su mi top. Meni je ono, što kažeš, nastavci, to mi je najstičnije tome što sam teo tako da... Pa nekako mi to ovde, meni kao da je to rođeno ovde, tako doživljam. Ja sad znam ono da što se kaže, da ovo što samo sad dobili da bolje ne može na one 36, 18 jesu, tako da ako... A ne znam, možda bi naučili kroz par godina još bolje od kod ja to znam. Ma ne može, ne, vidi, hoću da znam... Ne, nebo je granica. Ajmo sad jedan call start. Dok je na dizajnici da ga čujemo. Epak, suzi jedan. Nije, otkačilo se tamo. Dobro, dosta je dublji zvuk do sada, ono.
Čekamo da se malo ugreje trešetice da bismo je čuli, da bismo je malo stisnuli. A za to vreme, pazi ovo. Vidi ovo. Malo je onako veliki kontrast crne i crvene. Ali dobro izgleda. Nisam nikad, ja mislim, vidio osmicu u ovako drečovoj crvenoj boji. Ne znam da je ovo folija, mislim da nije. Ne, nije ovo folija, ovo je definitivno boja. Evo ga zvuk! Muče, ali ne vuče, što bi rekli stari. Elem, dosta je sada bolji zvuk nakon pirketa. Ono što ne znam koliko možete čuti dobro na bubici je to da ovaj auto je zapravo, i kad sam ga uzeo, imao dubok zvuk do nekih 3000 obrtaja. Nakon 3000 obrtaja kreće da se dernja ovaj IS. Međutim, sada sa pirketovim izduvom čini mi se da je to pomereno negde gore na 3800, što znači da imate dublji zvuk, a kasnije ipak imate malu dreku jer ipak je ovo 4 cilindra IS. Pazite. Evo, sad smo sve vreme bili manje više u tom dubokom zvuku. Ali zvuk ćete čuti malo bolje kasnije. Zašto? Zato što nije realno sada da ga slušate na bubici, to trebate čuti s polja, od pozadi. Zamislite koliko je glupo da nemate vremena da auto koje obožavate nabavite Mojan Branik i nemate vremena da ga ugradite. E pa danas imam vremena. I evo, kao što sam obećao, skidamo Branik C36, znači stvarno greota da na ovako lep auto ne stavimo onako lep Branik, ovo je pravi M Branik. Znači ovo nije uopšte M Branik, ovo je običan Branik, samo je imao ovaj kao šatro M difuzor i onda je taj difuzor malo dole izdužio Branik. Sad skidamo, popeo sam inače auto nove klocen sa Temu koje su bile 20 evra koje su predobra stvar. Znači skinuo sam difuzor, prvo jedan šaf s jedne, jedan s druge strane, ovdje imate ove žabice, poskidao sam to, iščupao napolje i to je to. Idemo dalje. Pa malo kasnije pričamo detaljnije. I evo jedno pola sata kasnije, ja mislim da sam uspio da skinem zadnji Branik. Dakle, sad bi trebalo samo da povučem i da on siđe. Polako, da nešto nagrebem. Mislim da je to to. Ovo je zapravo deo vjerojatno najteži. Znači, moram ove sve plastike unutra da raskupusam, znači ove odavde. Da bi skinuo to, morao sam skinem ovo odavde. Onda su ovde bila dva šafa, jedan ovde, dve 13-ice, isto tako s ove strane. Ovde samo u podkrilu ima takođe jedna 13-ica. Kod mene je bila po jedna 8-ica s obe strane i jedna žabica. Verujem da tu treba sve da budu žabice, eventualno ta jedna 13-ica. I to je to. M Branik je zapravo samo malo duži, odnosno niži. Znači vidite kako se ovaj deo ovde samo povija. Iz ovog ugla odavde se to lepo vidi. Evo da vidite kako izgleda na M Braniku taj deo. Vidite kako je on ovde malo izbačeni. Sad difuzor dolazi ovako. Malo pre sam rekao da u prošle godini imam jednu veliku svoju grešku i stvar onako koju baš smatram svojim ličnim neuspehom, a to je na kraju dana ovaj auto. Zašto? Nema ništa protiv E36, ja obožavam E36. Svako ko ima E36 ga sigurno obožava i mrzi u isto vreme. E pa ja sam jedan od tih ljudi. Znači ja ga obožavam, to je meni jedan od najlepših BMW-a i smatram da sam izabrao jako dobar primjerak i da sam ga jako lepo uradio. Zanemarite sad što nije spakovan, bit će vrlo brzo. Međutim, fora s ovim autom je taj što auto je bio kod limara skoro godinu dana, pa mi se malo i tu smučilo i cela ta priča opet nema to veze sa autom, to je samo do mog izbora majstora. Znači, auto je praktično cijelu 2022. godinu proveo kod majstora. 2023. godine auto je promenio majstora, završen je, spakovan je i doveden je, mogu da kažem, na nekih, ajde kažemo, 85% završenosti. Okej, uradio sam ja bio interijer, ali sam ga sad ponovo raskupusao da ga uradim još bolje, da ga uradim malo drugačije. Tako da, prvo što se taj projekat razvukao. Ko je gledao projekat CLK zna da sam ja u 3 meseca auto kupio, spakovao, nalickao ga i na kraju otišao sa njim na jedan put koji mi je bio, da kažemo, drag, koji mi je zaokružio cijelu priču tog auta i taj projekat svi smatraju jako uspešnim i stvarno mi je ružno da me neko zna ili pamti po nezavršenim projektima, jer ja stvarno mislim da sam sve svoje projekte završio. Pa čak i ovaj, ali ono što nisam uradio, a to je ono što trebalo se desiti prošle godine, da s ovim autom odem na neki put, da prosto zaokružim celu tu priču i da mogu da kažem da je to gotova priča, da je to gotov projekat. Međutim, to nisam uradio. Ne zašto je auto loš. Mislim, iskreno da budem, E36 je takav da kad god sedem u njega nešto se pokvare. Ne mislim na krucijalne stvari, ali mislim na to da se
ne znam, odlepi tapacir, da crkne akumulator, da mi evo kao sad ne radi štopka. Znači malo pre mi Uroš kaže da mi ne radi štopka, pa mi ne radi migavac, sam primetio. Svaki put kad sedem u auto ja nešto moram popravljam. Vreme je glavni problem. Znači, vreme je ono što me je sprečilo da zaokružem ovaj projekat u prošle godini i na kraju krajeva uzeo sam M2, pa mi on bio interesantan, pa sam njega hteo snimam. Mercedes je prošao jako dobro, pa sam i njega hteo opet da snimam. Ja mislim da sam u 2024. godini ovaj auto snimio možda jednom ili dva puta. I to je stvarno greota, jer ljudi koji me vide na ulici pitaju često kao šta je C36, što si batalio? Nisam batalio, samo eto stvarno nisam imao ideju kako ovaj projekat da završim. Gde? Znači evo sad ću staviti jedan branik pozadi, kad to završim bit će s polja manje više to. I kad uradim to, mislim da sam izvukao maksimalno što mogu izvući iz ovog motora, iz ove karoserije i onda sledeće što mi ostaje ili da menjam motor, ili da radim strokera, ili da ostaje ovaj 318 IS. Pre nego što odlučim da idem na taj neki next level sa motorom, svako bih ja trebao s ovim autom da uradim nešto, da putujem, da zaokružim tu celu priču i da odem na kraju krajeva s njim na neko putovanje i da to sve ima smisla. Ja sam s njim prešao možda do sad 1002 km. Ono gde mi vi trebate je da mi pomognete, da mi kažete šta biste vi radili sa njim u smislu ok, ajde, završit ću ga u narednih mesec dana, te neke stvari koje želim, branik, šperi, šta već, izdao gotovo. Želim da mi kažete šta predlažete, gde da odem sa njim. Da to bude nešto smisleno, da odemo do BMW muzeja u Nemačku. Znači, to ima smisla. Na kraju krajeva ne mogu da odem sa njim do Monaka, jer prvo ne znam da će da izdrži da nešto ne crkne, a druga stvar je što je greota ići sa njim do Monaka kad imam novi M2 koji pakujem da bude blesav skroz i zašto ne bi otišao sa M2. To je sad taj problem što imam 2 vikend kupea, zapravo 3. Poenta ovih automobila koje imam je da imam uspomene sa njima. A uspomene se po meni ne grade ovako u garaži i pod svetlima ovim veštačkim i pod klimom, već se grade napolju. Još jedna bitna stvar je garaža. Eto, garažu takođe smatram nekim svojim neuspehom. Garaža je u ovakvom izdanju skoro godinu i 2 meseca. Ne skoro, nego tačno godinu i 2 meseca. Ovo je novi proizvod Megalighta, jako interesantna stvar. Dakle, ja sam upalio sija crvena boja jer mi neko najbolje ide uz Petroheads, ali fora s ovim je što je ovo RGB, dakle možete menjati boje i dobra forica je još što ima opciju praktično da ima animaciju. Ja sam mislio da možda stoji na ovom tamo zidu, da kad se snima iz ovog ugla podcast da se vidi, ali ako imate neki bolji predlog, dajte, znači, možda stavim na ovaj zid ovde, možda ovde iza. Tako da, eto, nadam se da vas nisam puno udavio u ovih par minuta priče, ali to je ono što mi na duši stoji konstantno. Znači, ne mogu da budem nefer prema vama i neiskren, prosto nisam zadovoljan, obožavam ovaj auto, ali ne znam šta s njim više da radim. Hoću na nekih put idem sa njim, hoću da se ovaj projekat lepo zaokruži i da se završi kao i projekat sa CLK. A sad idemo dalje, ajmo da vidimo šta ćemo sa branicima. Da, umeđu vremenu je pao mrak. Sve tako išlo brzo i tako lepo, dok nismo stigli do šine. Dakle, kad sam iščupao branik sa sve šinom, tu sam našao na muku, koja ne bi trebala da bude muka, ali sve ovo ovde su zapravo bile glupe žabice. I ova šina je spojena sa branikom koji se nalazi tamo sa jedno 10-ak ovih buđevih žabica koje su popucale, vidite kako se, znači nisam imao šanse da ih izvedim, čupao sam lještima, polomio sam ovakva 2 alata, znači evo sve sam ih polomio da bi na kraju konačno odvojio ovo đubre. I interesantno je da kada skijete te donje žabice kod difuzora, praktično imate ovde jednu i ovde drugu i to sam, kad sam to skinuo, tek sam onda oslobodio branik. Večeras, odnosno danas, neću moći da vam pokažem auto kako izgleda sa ovim branikom napolju i da čujete zvuk jer je već pao mrak, ali sutra ujutru, kad to završim sve, mislim, ja se nađu danas završim, ali sutra ujutru kada izađe sunce, kad bude bilo lepo vreme, onda bembarica izlazi na svetlo dana. Pričao sam siguran da ovo ne treba stoji tu. Kako je ovo otpalo i kako je ovo završilo tamo. I evo, konačno završili smo. Ajde da vam pokažem kako to izgleda. Osim što je danas prelep dan, ništa više nije prelepo. I dalje ovo stoji ovde, moram da nabavim onaj lepak za stakle da bih to lepo uzeo i zalepio. Do tad nek stoji tako. Evo kako izgleda ovo pozadi. Možda vam se sviđa, meni se ne sviđa. Mislim da je ovo još jedna samo u nizu
loših stvari vezana za ovaj auto. Sad zašto? Ajde da kažemo, iz ovog ugla stvarno izgleda lepo, izgleda moćno. Zadnji branik u ovoj M opciji je zapravo, možda ne primećujete, ali zapravo je izbačeniji. Što znači da izgleda malo kao američki automobili, prosto izbačenije, duži auto. I sad koliko mi se to sviđa, ne znam ni sam. Ono što nisam siguran je da li je ovaj branik uopšte niži, jer kad pogledamo odavde, pogledajte koliko je visok u odnosu na ostatak auta. Ja sam se bojao da li će biti dovoljno mjesta za izduve, međutim pogledajte ovo, kao da su pravljeni po ovom difuzoru i po ovom braniku, a ne po onom prošlom. Sad, zašto mi se ne sviđa? Zbog dve stvari. Prva stvar je ovaj deo ovde. Znači, ovde kao što vidite zinulo je. Sad, ja to mogu da na silu Božju da nateram da legne savršeno kao s one strane. Tamo sam uspeo s one strane lepo da ga namikirim, sad ću vam pokažem. Znači, vidite, ovde je lepo lego. Stvarno jeste, ja sam zadovoljan, obzirom ko je radio top. Međutim, ono što mi se ne sviđa uopšte je zapravo ovaj deo ovde. Znači, ne znam da li možete da vidite lepo, ali pogledajte ovo. Između branika i štopke može da uđe ceo prst. Prosto, ako pogledate malo bolje, vidjet ćete kako se branik ovde savija. Šta je to moglo se desiti? Za 8 demi, oni su ga farbali. Oni tvrde da to nije bilo tako kad je auto bio kod njih na farbanju, jer da jeste, oni bi to rešili. Odnosno branik. Da li je ovo od stajanja, jer staje u garaži skoro, pa ne znam, 7-8 meseci, ili je prosto deo kao deo, pošto je replika, sranje pa se uvio. Ono sad što ja mogu da uradim je jedino da zamolim drugara Acu da pogleda on to i da vidi da li to možda se greje neko pa da se ispravlja ili da se nabuđi nešto u samo ispod branika, znači u samu šinu pa da to malo ga izbaci. Mislim, ja ovo što sam radio sam da bude fabrika, znači vratio sam šinu kao što je bila. Ako ne može da se reši, onda se ovaj branik baca, kupujem drugi, objavit ću gde sam ga kupio, pa da se vi ne znate kao ja. Eto, to je ono što vam pričam za ovaj auto. Znači, konstantno ima neka loša priča, konstantno neke stvari. Jednu stvar da uzem da uradim, 5 se pokvari. Konstantno je tako. Tako da evo vidite i sad s ovim. Znači, uzeo sam da rešim ovo što se tiče branika i opet nisam zadovoljan na kraju.